čini mi se da se viđamo ponovo posle godinu dana. Ja se sećam da smo na ovom istom mestu razgovarali prošle godine. Iste teme. Božićna škola je nešto što zaokupira pažnju sve dece i nešto što Piroćanci vole generalno. Pa eto, na pragu smo još jedne Božićne škole, da čujemo o samoj organizaciji. Pre svega da kažem da je Božićna, ono kada su nas pitali zašto Božićna škola naziv, mi smo znali da će da se raspust vrati za vreme Božića, januara, što je najprirodnije. I sada je taj naziv opravdao, znači prava Božićna škola sportova. Ali ono što nije dobro je da je virus još uvek prisutan, da smo mi rešili da neće biti onog svečanog otvaranja koje okuplja i preko 3000 dece, roditelja, baka, deka, već ćemo odmah krenuti sa programima. Programe smo objavili preko medija, na našim stranicama. Sada ih trenutno kačemo ispred hale K, ispred bazena, ispred klizališta i fizički ljudi da mogu da upoznaju, da se upoznaju sa svim programima. Znači ono što je bitno da deca, sva deca mogu da prisustvuju, mogu da doberu i više programa. Ima preko 50 programa i sve u svemu sutra od 9 sati, koliko znam, u hali K kreće gimnastika, od 11 sati kreće ovamo škola klizanja. Ako bude, mislim, lepo vreme u smislu da se topi led, napravit će se grupe, znači, za klizanje, za skijanje. Sutra je sastan skijaša u 10 sati ispred hala K. Uglavnom, svi programi sutra počinju. Mi se nadamo da će ova Božićna škola sportova, iako je, kažem, evo, mi već 2-3 minuta pričam, teško organizati bez tog početnog otvaranja kada svi dođu i već su ljudi navikli, ali verovatno će svako se snaći i naći informacije gdje treba dođe i nadam se da će svoje slobodno vreme za vreme zimskog školskog raspusta iskoristiti na najbolji mogući način. Ono što sam zaboravio da kažem, da je Jovana Preković, svetski i olimpijski prvak u karateu, promoter, ona će doći u toku Božićne škole sportova, dogovaramo se koji to datum da bude. I sve u svemu, evo imamo i promotera i mislim da će biti sve u redu. Ova manifestacija je specifična i po tome što zove se Božićna škola sportova, ali ima i mnogo, da tako kažemo, nesportskih aktivnosti i organizacija. Pa jeste, postoje djeca koja su prošle godine odabrala školu glume, školu tkanja. Ove godine nešto manje programa, ipak i zbog tih mera, Dom kulture ima kvalitetne programe, tu su i dalje svi ti programi, pa kažem, svako dete koje i ne želi da se bavi sportom može da izabere neku drugu aktivnost. Sve u svemu, postoje aktivnosti da svako nađe za sebe po nešto. Do kada će trajati Božićna škola? Božićna škola će trajati do kraja zimskog školskog raspusta, s tim što će vjerojatno skijenje i još neki programi se produžiti, baš zbog ovog vremena, jer ona škola na Planinarskom domu vjerojatno neće biti za još par dana, koliko mi imamo najavu, negde posle Božića očekujemo sneg i nadamo se da će i škola skijenja na Planinarskom domu krenuti, a 16. i 20. su dva organizovana polaska za Babin Zdub, tada će sigurno biti skijenja. To je ono što sam rekao da sutra dođu svi koji su zainteresovani, već pišu u rasporedu u 10 sati ispred hale K. Pomenuli ste to i skijenje, vidimo i klizalište ovde, već je spremno. Uslovi nam nekako ne idu na ruku, ali bit će verovatno i otvoreno klizalište u toku narednih mjesec dana, ako se ne varam, i posle Božićne škole. Klizalište je već spremno za radi. Ja se nadam, dogovaramo se sa gradonačelnikom kada ćemo ga otvoriti. Sutra je ekstremno velika temperatura, najavljuje do 18 stepeni. Ja se nadam ili sutra ili prekosutra da ćemo u večernim satima sa gradonačelnikom otvoriti klizalište. Znači, klizalište počinje da radi u narednih par dana i škola klizanja za vreme Božićne škole sporta. Odlično. E sad, ajde da malo da se vratimo unazad, da sumiramo 2021. godinu, nismo dugo pričali kako je ona bila, još uvek je korona aktuelna i ona je onako malo, da kažemo, pomrsila konce svima, malo je drugačija bila u odnosu na 2020. Kako je bila za sportski centar Pirot? Pa ta godina kao da smo i privatno i ovako i na poslovnom planu, kao da smo svi pauzirali tu godinu, verovatno svi želimo da je zaboravimo na neki način. Ono što je u sportu centru aktualno, da mi svake godine imamo jednu situaciju da imamo zabranu zapošljavanja, da smo krenuli pre 15 godina otprilike i manje sa jednom halu K, isti broj radnika je tada bio i sada već imamo i zatvorene bazene, grade su otvoreni, imamo skijalište, gradski stadion, kosimo K, stvarno sve sportske hale su, znači, kod nas sada posle 19 sati, imamo stvarno pune ruke posla, a isti broj radnika smo zadržali. Znači, ja sam htio da osvrnem na tu situaciju, da smo mi ove godine dobili još jedan sportski objekat, to su teniski tereni, znate koliko su
bili veliki problemi kod teniskih terena. Iako vam kažem da ove godine teniske terene smo zamenili šljaku, zamenili smo sve ono što je potrebno hitno da se uradi, a već je raspisana javna nabavka za nove tribine na teniskom terenu, tako da će one već od marta, aprila zasijati puno sjajem. Znači, dobili smo pod našim okrenjem teniske terene, koji mislim da sada se optimalno održavaju. Bili su i to dobri turniri, ovi međunarodni futures turniri. I ono što smo mi učestvovali je u toj idejnom projektu otvorenog bazena. Moram da kažem da smo mi stvarno u sportskom centru tu bili aktivni, da smo se uključili do detalja. I na kraju krajeva sav trud taj se isplatio i naši, hvala Bogu da gradska uprava i da gradonačelnik podržao celu tu ideju, da će Piroćanci već ove godine, nadamo se jula meseca, početi da upražnjavaju toliko dugo čekani otvoreni bazen. I mislim da su to investicije otprilike koje su obeležili i sportski centar Pirot. S tim što smo mi napisali neke projekte za prekograničnu saradnju, sad očekujem nov poziv za 5-6 meseca, to je pre svega ono što mi nismo ostvarili, program koji je bio na rezervi po programu, to su projekat biciklistički staza kroz Pirot i javni prevoz biciklama, što mislim da je preko potrebno, jer Pirot je bio biciklistički grad i ostaje biciklistički grad. To je ono što nas čeka u 2020. godini, je tako? Šta je ono što još možete da najavite za po planu i programu? Pa ništa, mi smo, sada krećemo Božićnu školu sportu, a kažem, pod ovim virusom. Prošle godine nismo plivali za časni krst, ove godine ćemo plivati sigurno. Imali smo odličan rafting, znate, prošle godine održali smo, stvarno je bio rekordan. I te akcije koje mi, kažem, imamo su stvarno lepe, sve su na otvorenom, i Božićna škola i plivanje za časni krst i rafting. I što to je što se tiče akcija. A što se tiče sportske infrastrukture, rekao sam da nas očekuje veliki izazov, to je otvaranje kompleksa bazena, i mislim da smo mi već spremni, da smo imali nekoliko priprema, razgovora sa gradonačelnikom. Mislim da ćemo dočekati taj veliki, kažem, kompleks, jer nije to samo otvoreni bazen, tu su i staze i razni rekreativni sadržaji. To je otprilike ono glavno što nas očekuje u ovoj godini. I sada na kraju ne možemo da ne pomenemo i Uroša Mijalkovića, najboljeg sportistu i dalje najboljeg sportistu, najtrofejnijeg sportistu Pirota, karatistu. Kakva je situacija sa njim, šta se trenutno dešava, najava nekih takmičenja i ono što je najaktuelnije u 2022. Ja mislim da je ovo bila loša godina za nas i za Uroša Mijalkovića. Ono što ljudi ne znaju, da mi imamo, da je karate klub živi punom parom, da imamo 20-30 devojčica. Mi smo počeli projekat, to je Miroslav Đorđević, trener u klubu, je počela projekat sa ženskim institutom iz Beograda, zajedno sa ritmičkom gimnastikom. To su dva projekta, to je besplatno vežbanje u karate klubu. Mislim da je to odličan projekat i da kažem da smo mi jedan od klubova, a ima ih, mogu da kažem, ima ih još, gde možete potpuno besplatno trenirati karate tokom cele godine. Tu sad i ritmička gimnastika, znam da je ŽRK, da je ženski košarkaški klub, i to je dobra stvar. Ono što je loša stvar je da je Uroš stvarno imao lošu godinu. Prvo, krenuli smo odlično, mislim da smo bili životno spremni, jurili smo tu olimpijsku normu za Tokio. Na tom prvom prvenstvu kvalifikacije Srbije Uroš je bio ubedljiv, pobedio je sve sa nulom. Posle toga nas je stiga korona, Uroš je stvarno loše to preboleo, bio je mesec dva van stroja. U najgore mogućem životnom momentu smo mi tu olimpijadu sanjali. Da posjetim da je on, kada pričamo o vrhunskim sportistima, ljudi mora da znaju da je Srbija ima kategorizaciju sportista i da Uroš je jedin u istoriji Pirota koji ima takvu kategorizaciju. On je bio međunarodni sportista, sada je zaslužni sportista, malte ne postoji veći rang. Ali ono što je stvarno bilo loše, da je korona posle tog prvenstva Srbije, gde smo mi mislili da je i prvenstvo Evrope naše, da ćemo 50-50 i učestvovati na olimpijskim igrama u Tokiju. Posle toga dva meseca pauze, Uroš je dva puta završio u urgentnom centru u Beograd. Stvarno je loše sve to podneo. Pokušao je sa treninga, nismo uspjeli i nažalost ta istorijska prilika, ali verovatno će to nekada se vrati. Mi smo posle toga bili na Balkanskom prvenstvu, Uroš je učestvovao na nekoliko premijer liga. Sve to i dalje nije ta forma. Sada smo počeli da se spremamo za nove premijer lige, idemo za 20 dana u Španiju. To je prva premijer liga u Pamploni.
i nadam se da ćemo se vratiti u formu, a da ovu godinu što se tiče sportskih rezultata zaboravimo. Uroš je stvarno po meni bio potencijal za olimpijadu. On je bio od 10. do 30. mesta na svetskoj rang listi, što je bio dobar uslov. Da smo išli na te dva takmičenja koja su bila pozivna, to su bili Paris pre svega, mislim da je moglo svašta da bude i da bude učesnik i olimpijskih igara. Ali ne gubimo nadu, kažem, teško smo podnali sve to sa njim. Počeli smo ponovo da treniramo, bio ovde u Pirotu, sada je u Beogradu i nadam se da ćemo ove godine, bar na evropskom ili svetskom prvenstvu, biti ono što smo bili ranije od 3. do 10. mesta.